Rastojanje od Sunca do Zemlje je 150 miliona kilometara. Brzina svetlosti je 300.000 km u sekundi. Koliko približno iznosi vreme potrebno svetlosti da stigne od Sunca do Zemlje? 8 minuta, 2000 sekundi, 500 minuta, 5 časova. Tačan odgovor, 8 minuta. Svetlost putuje određenom ograničenom brzinom i ta svetlost mora da pređe određenu razdaljinu za neko vreme da bi stigla do nas. Brzinu računamo kao V jednako S kroz T. Znači, brzina je jednaka količniku pređenog puta i vremena koje je potrebno da telo pređe taj put. Odatle, ako izvučemo formulu za vreme, vreme će biti jednako pređeni put kroz brzina. Dakle, u našem slučaju imamo da treba da podelimo 150 miliona kilometara sa 300.000 kilometara u sekundi. Kilometar i kilometar se skrati, te dobijamo krajnje rešenje da je 8 minuta kada broj sekundi pretvorimo u minute. Ako sada razmislimo podublje na tu temu, ako je svetlosti potrebno 8 minuta da dođe od Sunca do Zemlje, zamislite koliko je onda vremena potrebno svetlosti jedne udaljene zvezde da dođe do nas. Kada na taj način razmišljamo, onda u stvari shvatamo da kada gledamo u kosmos, mi gledamo u prošlost. Gledamo u daleku prošlost od 5 miliona godina, tako da možda neke te zvezde više i ne postoje, a mi ih u stvari vidimo.